Mnogi ljudi kažu ovo je život robio. Kada zmišljaju o životu i teško im pada život. I oni jadni ispadaju kao da su osuđenici na život. I to dosta pada loše ljudima koji su u nekim fazama depresije i više ne znam ti ni od čega. Tamo sve ima. Nedostatak Boga u njihovom životu prouzrokuje to. Bog je život, nedostatak života čini da čovjek izgubi volju za život. Mi smo svi osuđenici na smrt. Svi ćemo umreti. Pričešćivanjem u crkvi uzimamo ponovo onaj plod života, drveta života, u ovom slučaju Hrista. Uzimamo Hrista u sebe i živimo večno. Izjavljujemo, ispovedamo da smo bića večnosti i da smo deca večnoga Boga.